početak morate sve očistiti. Samantha, Emma, Jane i Tina su odličan tim. Pomažu jedna drugoj, čak i u čišćenju. Soba je počela da izgleda mnogo bolje bez smeća, slomljenog namještaja i insekta. Ali šta ćete dalje? Dalje treba naručiti sve što nam treba za našu buduću sobu. Svi građevinski materijali i alati. Kupujemo. O, evo kurira. Zdravo. Unesite kutiju ovdje. Super, hvala vam puno. Ćao, čao. Devojke, hajde brže da vidimo šta je tamo. Wow, kakve dobre bušilice. Sigurna sam da ćete napraviti odličnu sobu za sebe. Oho, koliko dasaka i alata. Da li ste sigurni da vam treba sve to? Da, znam tačno šta treba raditi. Nasloniti, uvrnuti i to je to. Potrebno je srediti svaku sobu, a onda spojiti sve zajedno. Odlično vam ide. Baš je lepo gledati kako radite zajedno. Jedva čekam da vidim rezultat. Šta? Završili ste? Super! Šta je sljedeće? Dalje ide farbanje zidova. Svaka uzima boju koja joj se najviše sviđa. Dobro, što smo sve izabrali različite boje, biće super. Upravo si, ali moja roza soba će ipak biti najbolja. Kako vam se čini? Savršena je. Idemo dalje. Pročitala sam knjigu i odmah sam dobila inspiraciju za ukrašavanje sobe nečim lepim. Ova rasveta sa zvezdicama će izgledati super. Prelepo. Šta još ima u mojoj kutiji? Kakve lepe patkice. Ovo je beba patka, sestra patka i mama patka. Uzgred vrlo mekana. Sad mi se peva. Jel dobro pevam, a? Mamice, komšija odozdo je besna. Šta radiš tamo? O, super. Hoće me ja da ukrasim svoju sobu? Sad ću naći nešto. Tačno mogu uzeti plavi popit. Napravit ću na zidu cvet od popita, mali listočić i lepa lampica. Ova boja će biti taman. Šta još ima ovdje? O, bazen. To mi može biti umjesto kreveta. O, šta je to na dnu? Wow, plave kuglice. Napunit ću svoj bazen sa njima. Cool. Odlično. Jane, reci sir. Šta Jane radi tamo? Tako je lepo sredila svoju sobu. Hoću ja. Da vidimo šta ja imam. O, rasveta sa perijem. Odgovara mi. Izgleda prelepo. Pogledajte kakav lep roze tepih. Ovaj roze flamingo mi je ostao još sa mora. Biće mi umjesto fotelje. Sad ću ga naduvati. Super! I naravno, što više plišanih igračaka. Obožavam ih. Prelepo. I've got it. Šta? Da li su svi osim mene ukrasili svoje sobe? Ozbiljno? A šta sam ja gora? Sad ću staviti zeleni travnjak, zelenu stolicu i par mekanih igračaka. Hej, još nisam završila. Sad je bolje. Vaše sobe izgledaju ekstra. Idemo dalje. Ja sam donela svog malog papagaja. Zove se Rio. Obožava mehuriće od sapunice. Jel da, mali? A ja imam malog zamorca. Zove se Rebeka. Boš je slatko, zar ne? Najmoderniji zamorac na svijetu. Sad ću te okupati, dušo. Jesi spremna? Wow. A ja imam ribice. Mirne su i tihe. Jeste spremni da vidite mog ljubimca? To je gušter. Zove se Pit. Oho, Emma, to je baš neobično. Izgleda da je tvoj ljubimac sve uplašio. Ma dajte, Pit je tako sladak. Pogledajte kakav lep šešir ima. U šeširu ne izgleda tako strašno. Čak i sladak. Idemo dalje. Ko je došao? Tina, je li to kod tebe? O, to je kurir iz McDonald'sa. Dovezao ti je nešto ukusno. Nadam se da ćeš častiti nas. Ma, ništa posebno. Jesam li kupila pitu sa jabukom? O, htjela sam sa višnjom. O, Samantha, izvoli. A ovo je moj omiljeni hamburger.
opet pogrešno? Odlično mi odgovara. Ali ja želim da jedem. Šta je to? Cheeseburger? Ovo je sigurno za Emu. A meni šta? Sos? Samo to? Još i sa belim lukom, fuj. Tina, ne brini. Nahranila si sve svoje drugarice. Sigurno su srećni i neće ostati gladni. Hvala ti. Prijatno, devojke. Tina, ti jedi sos. Šta? Ispraznio mi se telefon. I šta da radim? O, tačno. Imam igraču konzolu. Lepa je i zelena. Sad ću da igram igrice. Tina, hoćeš sa mnom? Naravno. Wow, cool. A šta mi da radimo? Jane? Šta je? Idemo kod devojaka. Hajde. Okay. Možemo li da vam se pridružimo? Ne? Pa dobro, igrajte sami. A mi ćemo smisliti nešto drugo. Tačno. Imam naočare za virtualnu stvarnost. Jane, hajmo na drugu planetu. Kako ti se sviđa ideja? Hajde da igramo. Okay. To je baš moćno. Tako je. Oho, šta je to kod njih? Virtualna stvarnost? Stvarno? Cool. Samantha, gledaj. Ema, tako lepo sviraš i pevaš. Cool. Sad ću vam pokazati šta je zaista cool. Zvučnici, disko kugla. Sad možemo da ludujemo. Neka gori. Wow, Samantha, ti stvarno znaš da luduješ. Svaka čast. Devojke, idite brzo kod Samanthe, napravila je žurku u sobi. Hajde. Znam kako da dokažem svima da je moja muzika bolja od Samantinih glupih pesama. Sad ću vam pokazati šta je pravi rock. Čujte sad. Wow, Ema je pravi rocker. Njena gitara zvuči super. Idite svi kod nje. Hajde da plešemo. Šta? Šta je sa mojom žurkom? Dakle, sad ću spremiti najlepšu tortu ikad. To je veoma lako. Dodat ću moju omiljenu zelenu boju i jastivu boju. Zatim fil. A gore još jednu koru. Tako je. I onda još jastive boje. Šta? Nema više? Treba uzeti novu. A šta Samantha radi? Opa, tortica! Hoću ja da joj pomognem? Sad ću obojiti koru u roze boju. Super! To je savršena boja. Treba samo malo. Eto, lepota. A sad ću dodati malo fila. Savršeno. A šta? Da li to prave tortu? Hoću ja nešto da spremim. Dodat ću plavu koru. Tako je. I naravno još fila. Odlično, izgleda mnogo bolje nego pre. Ema, hoćeš li da završiš tortu? Naravno, šta je ostalo? O, žuta boja, taman za mene. Super, sada fil, odlično. Tišina, nemojte reći da smo to mi. Sakrite se. Donala sam novu zelenu boju. Šta? Ko je to uradio? Šta je unutra? Morala je biti zelena, a sad je boje duge. Fuj. Da, devojke su odlučili da ti pomognu i svaka je napravila koru u svom stilu. Ozbiljno? Dobro, priznajem, to nije loše. Hoćete čaj? Odlično. Svi su već pripremili čaše. Pa, hajde da probamo našu zajedničku tortu. Ćao, evo moje karte. A šta vam je u rukama? Marshmallow? Ne. Sa tim ne možete ući. Ovo ostavi ovdje i prođi. O, kako je bezobrazan. Baš me briga šta kažeš. Hej, stanite! Reci mu, friend. To je glavna glumica filma. O da, izvinite. Naravno možete proći, čak i sa slatkišima. Da, nikakav problem. Ulazite, prijatno gledanje. Jau. Oho, stvarno? I ja hoću tako. Ali kako da to izvedem?
Točno! Presvući ću se u drugu glumicu, u Enid. A ko ste vi? Stanite! Sa slatkišima ne možete ući. A ja sam jedna od glavnih glumica. Pustite me, zar me ne prepoznajete? A, tačno! Prođite! Čekajte! A, ko je onda ono? Nemam mnogo vremena, pustite me već. Šta se ovdje dešava? A zašto si obučena kao ja? Ups, to je prava glumica, Enid. Ja sam prava glumica? Ne, ja sam prava. Ja sam. I ko od vas prava glumica? Ovo je čak zanimljivije od filma. Johne, dođe ovamo. Nešto sam smislila. Jel ti jasno? Super, deluj. Dobro, gospođice Enid. Julie, izvinjavam se, ja izvršavam naređenje šefa. Eto, ona je lažna Enid. Ozbiljno, neverovatno. Ovakav rasplet nisam očekivao. Molim vas, uđite. Prijatno gledanje. Nemo karta. Našao sam. Kakva lepotica ide. Jao. Ćao, mogu li da prođem? Hvala. Evo moje karte. Stanite, ne možete ući sa slatkišima. Zabranjeni su. Stanite. A možda ćete se predomisliti, jeli? Izvinite, to ne deluje na mene. Spremna sam da vam platim. Je li to mi to? Samo ako niko ne vidi. Okej. Pristajem da ti dam. Jedan marshmallow, izvoli. Jedan? Ne treba mi jedan. Idem onda bez njih. Kretenu. Ne moraš. Tako čak i bolje. Moram nešto da smislim da vratim marshmallow ovoj slatkoj devojci. Točno. Koristit ću odelo ribara. Da, tako. I ne smem zaboraviti štap za pecanje. To je to, idem. Stani, gdje ti je karta? Sad ću, gdje je? Evo, izvolite. Okej, možeš da prođeš. Super, prošao sam. A evo one slatke, lepe devojke pored mene. Ćao. Ćao, pa mogu li da te poljubim? Hej, šta to radite? Ne približavajte mi se. Zamalo da zaboravim na svoj plan. Moram ukrasti marshmallow iz kutije. Onda će mi lepa devojka sigurno dati svoj broj telefona. Uspelo je. To je moje pakovanje marshmallowa. Hvala puno. To je mnogo slatko. A možete li da mi donesete nešto da popijem? Naravno, trenutak. Što je ovo? Zvaću te kasnije. Štap za pecanje. Sad ću uhvatiti ovog ribara. Izgleda da sam zgrabio 10 litara kole. Sad čekaj, sad će sve biti u redu. Oh my god. Šta je bilo? Ne, to nije kola. Izvinjavam se. Ljudi, imamo prekršilce ovdje. Čekam vas. Šta se dešava? Ne, dirajte me! Tako je mnogo bolje. Sve u redu, ali prvo moram da vas proverim da nemate slatkiše kod sebe. Vaš duks je previše širok. Mogli ste da unesete slatkiš u njemu. Da, našao sam. Znao sam. Vadi to. Moje omiljene bombone, ne. To je bilo baš grubo. Imam ideju. Otvorit ću pakovanje i sipati sve na sto. Da, tako je. A zatim uzimam drvene štapiće i nabadam marshmallow na njih. Odlično. Gledajte kakvu kost sam napravila. Uopšte se ne razlikuje od prave. Moram da je sakrijem ispod duksa. Eto, idem da proverim svoj trik. Ej, čuvaru, čao! Hoćeš me pustiti? Karta, odlično. Moram da vas proverim. Da li nemate možda slatkiše? Samo da ne primeti. Je li to imate 2 kosti? Da, takva sam od rođenja. Dakle, mogu li da prođem? Odlično, hvala. Uspela sam. Sada mogu da gledam film sa slatkišima.
kako sam pametna. To je preukusno. Oduševljena sam. Oho! Kate, pogledaj ovo. Šta? Da li jede kost? Baš je čudna. Vaša karta, odlično. A sada provera na slatkiće. Sve čisto, možete proći. Prijatno gledanje. Sljedeći. O, mala. U bioskop se ne sme sa Skittlsom. To su moje bombone. Izvini, žao mi je, takva su pravila. O, ne, stani! Nemoj da plačeš, uzmi svoj Skittles i prođi. Ja hoću svu kutiju. To je već previše. Onda počinjem da plačem. Moje uši, prestani! Uzmi sve! Jesi li zadovoljna, mali đavole? Hajde, prođi. Zdravo. Ispao mi je Cheetos. Moram da ga sakrijem dok čuvar ne primeti. O, tačno. Čuvaru, evo moje karte. I još jedno dete. Šta imaš, Chips? Sa njim ne možeš da prođeš. Onda ću početi da plačem. Ne, prestani! Jao. Stavit ću slušalice, tako bolje. Obezbeđenje, brzo vamo. Odlično, izvedite ovo dete napolje. Ne, pustite me. O da, sada stavljam zabranu i na decu. Ovo, ova mala devojčica ima celu kutiju sa slatkišima. Hoćeš li da mi daš nešto? Naravno, imam još mnogo. Može i meni. O, baš ti hvala, devojčice. O, kako ukusno. I smešno. Da, to je prelepo. Obožavam slatko. I ja. Možete da prođete. Kako teška korpa. Zdravo, došla sam da gledam film. Što? Imate celu korpu sa slatkišima? Da li vidite ovu zabranu? Morat ću sve da oduzmem. Šta? Ne, kako to? Ali to je sve moje. Ne uzimajte barem ovo. Ajoj, ne mogu da verujem. Vidim da mnogo voliš slatko. Uzet ću sve, apsolutno sve. O, moje miljene bombone i čokoladice, ne. Ili sad mogu da uđem? Hvala, ali bez slatkiša nije to. Zdravo, došla sam u bioskop. Evo moje karte. Imate pravo ljudsku ruku, direktno na ramenu. Kakav užas. Hajde, brzo prođite. Hvala. Ajoj. Dok nikoga nema, mogu da se zasladim. O, gledalac ide. Požurite. Hajde, dajte kartu i ulazite brže. A mene čekaju slatkiši. Konačno. Poješću prvo Skittles. Obožavam. Ovo je bilo prosto. Sada mogu da pojedem malo bombona. Ruka mi je napravljena od slatkiša. Kako godno. Moram da idem odavde. Šta? Ona jede ruku? Moram da bežim. Stvar, to je bio odličan plan. Svaka čast. Stvar želi da vas podsjeti da zapratite naš kanal. Kod nas je uvek zabavno. Prestanite, imamo novi izazov. Dakle, ja želim burger, jel može? A šta? Dobro, potrudit ću se. To je lako za mene. Burger znači, nema problema. Koristite obične lepinje, dosadno. Stvar, gde su moje specijalne, super ukusne crne lepinje? Hvala. Pravim ih po tajnom receptu, zato uvek ispadnu tako ukusne i hrskave. Odlično. Zatim ide salata i moj super ljuti kečap. Nice. Ajoj, mamice, krvo! Bako, kako si? Uplašila sam se. Bako, smirite se, to je samo kečap. A evo moje pljeskavice. Samo što više liči na kamen, ali znam kako da popravim to. Ajoj, dinamit, u pomoć!
Bez panike, sve pod kontrolom, bako. Sad ću brzo ispržiti pljeskavicu. Eto, gotovo. Ah, kakav lep miris. Sviđa mi se. Na redu je sir. Napravit ću sirne zube. I dobit ću neobičan burger. Već burger čudovište. Sa crvenim očima i ljutim papričicama umjesto ušiju. O, stvar, ti si kao uvek na vreme. Hvala. A evo i nogu za naše veliko čudovište. Ojoj, to je strašno. Fuj, ovo meso neću da diram. Bleh. Šta radiš? Nemoj da bacaš, ne može. Dobro, uzmi ako hoćeš. A ja ću napraviti burger od marshmallowa. Znate li trik kada se marshmallow poveća u mikrotalasnoj? Gledajte. O da, ovakva veličina mi odgovara. Može da se vadi. Ajuj, vruće. O, bravo, unuče. Hvala, bako. Dakle, iseći ću marshmallow na pola. Tako je. Slatke lepinje su gotove. Unutra ću sipati roze nutelu. A zatim dodati plavu čokoladu. O da, to izgleda super. A šta kažete na ovakve žele bombone? Imam ih baš puno. Gledajte, ovo je veso burger. Još ću mu napraviti oči, uši i ispašće jednorog. Tako je. Ostalo je sve staviti u kutiju za burger. To je to. Hej, bako! Šta ti je? Jao, zagledala sam se u tvoj burger. Dakle, ja ću ispržiti svoju pljeskavicu. Odlično. U lepinje ću dodati više majoneza, zelenu salatu i sočan paradajz sa pljeskavicom. I ne smem zaboraviti na kečap. Kakva lepota. A moja unuka će sigurno biti oduševljena. Ostalo je sve staviti u kutiju. Odlično. Uživaj, draga. Prijatno. Wow, super! Šta je to? Kako čudovište, uplašila sam se. Da li se ujeda? Jo, fuj, miriše na ljutu papriku. Neću to da jedem, nema šanse. Bolje da pojedem burger od bake. U njemu sigurno nema ljutih sastojaka. Hvala, bako, to je jako ukusno. Wow, kakav smešan burger u obliku jednoroga. Oduševljena sam. Pa to je marshmallow. Neverovatno. Odlučila sam. Pobedio je brat. Čestitam. Da, to. Ćao, čao. Bako, daj mi to. Ćao, ja sam baka. Pažnja, napravite mi mlečni koktel. Važi, unuko. Dobro, šalim se. Izvoli, bako. Naravno. Okej. Dakle, da vidimo šta imam ovdje. Našao sam mleko. To je baš ono što mi treba. Jao, šta to radiš? Evo i sladoleda. Ja ga prosto obožavam. Ups, izvini, bako. Nisam namjerno. Valjda se kugla nije isprljala. Dodat ću ga u mleko. A zatim ću sve umutiti. Da, tako je. Ali nešto nedostaje. Tako je, nutele. Sipat ću žutu nutelu u činiju, a zatim ukrasiti čašu. Tako je. Umačem čašu prvo u nutelu, a zatim u slatke konfete. Ispalo je sjajno. A vreme je da sipam unutra koktel. A preko ću sipati bombone njoj. Ovo je jako dobra kombinacija. To će biti super ukusno. Ako dodam još i šlag, to će biti potpuni užitak. Da, svaka mi čast. Gotovo. Bravo, unuče. Dakle, za moje piće će također biti potrebno sveže mleko. Još ću uzeti čokoladni sladoled i
čokoladu. A baka zna kako da zadovolji njenu unuku. Odlično, a mešam sve. Jao, kako dugo? Imam ideju. Bako, uzmite ovo. Ajoj, šta je ovo? Oh my god. Gledajte, bako. Oho! Hvala puno, Wednesday. A ti si mi baš pomogla. Dakle, moj koktel je spreman. Mogu ga sipati u čašu. Odlično. Dodat ću šlag. Preko ću narendati čokoladu. Ubacujem slamku i to je to. Bravo, bako. Ali moj omiljeni sladoled je od pistaća. Podsjeća me na čarobni napitak. A evo i sirupa od jagoda. Da, on baš podsjeća na krv. Dakle, ukrasila sam čašu. Sada mogu sipati unutra koktel. Pogledajte kakvu lepu boju ima. Divno. Čekajte, nešto nedostaje. Stvar, dođi ovamo. Treba mi tvoja pomoć. Hajde. Ajoj, beži odavde! Šta? Hej, lopove! Vrati šlag! Eto ti! Hvala, stvar. Dakle, vreme je da završimo remek delo. Čini se da mu nedostaje par vampirskih očiju. A još očnjaci i uši. Ubacujem slamku i to je to. Prijatno, mala. Uživaj. Wow, super! Ovo je veoma ukusno. Čekajte samo što osjećam dlaku u ustima. Jao, fuj, to je odvratno. To je bakin koktel. A ne laži. Kakvo slatko čudovište. Ove gumene bombone su predivne. I koktel mi se mnogo sviđa. Ekstra. Ostalo je samo probati bakin čokoladni koktel. Wow, cool. Baš je dobar. Neverovatno. Odlučila sam. Pobeđuje baka. Čestitam. O da, tako se to radi. A sad mi spremite pomfrit, jel može? Biće urađeno. Naravno, mala. Šta? Pomfrit? Dobro. Pogledajte kako mogu. Ups. Usput, imam specijalni uređaj koji će mi pomoći da očistim krompir. Gledajte kako radi. Da, to je genijalno. Oho, nevjerovatno. Bravo. Dok si ti čistio jedan krompir, ja sam očistila 3. Svaka mi čast. Ja sam pravi majstor. Strašno. Ona nije normalna. Jao, deco, a moram i ja da kuvam. A ne, zamrznuti pomfrit uopšte nije ukusan. Da vidimo šta imam u mojoj torbici. O, da, to mi treba. Čekajte, šta je to? To je dugme za prati. Pozivam sve da zaprate naš kanal. Zabavljat ćemo se zajedno. Dakle, ja mislim da je najbolji pomfrit od povrća. Za to ću iseći šargarepu. Tako je. A još ću uzeti ovu divnu jabukicu. Od nje ću napraviti slatku kutiju. Treba izvaditi svu sredinu. Uzmi, dragi, prijatno. A Wednesday, hoćeš? Šta ti je? Mogla si samo da kažeš ne. Dakle, moje pakovanje za pomfrit je spremno. Ostalo iseći slovo M. Eto, gotovo. Ispalo je baš slatko, jel da? Unutra ću staviti šargarepu, a umjesto sosa ću koristiti jogurt. Svaka mi čast. Moje jelo je ispalo baš zdravo. A mislim da će mala biti oduševljena. Eto, baka je završila. Super. Ne, nije. Dakle, počinjem i ja da radim. Isekla sam krompir. A sad ću uzeti moju omiljenu crnu boju. Da, tako je. Eto, ovako izgleda pravi krompir. Pogledajte. I sama bih to rado pojela.
U pomoć! Ulje me prska! Treba što brže izvaditi krompiriće. Tako je. Odlično. Izgleda super. Sada mogu da ofarbam krompiriće. Mislim da će sestra biti oduševljena. O da, koristit ću sve boje duge. Ekstra. Gledajte, imam čak i markiranu kutiju i kečap. Tako je, svaka nam čast. Wednesday, kako si ti? Moj pomfrit je skoro spreman. Stvar, gde si? Šta je to? Odlična ideja, hvala. Dakle, po ovom crtežu ću sastaviti ceo dvorac od pomfrita. Oho! Neverovatno. Ne gledajte, još je rano. Dakle, prva kula je gotova. Wow, cool, tišina. Nemoj da smetaš, bako. Wednesday radi. Eto, sad sam zadovoljna. Napravila sam pravo remek delo. O, da. Prijatno, mala. Aha. Wow, bakina ideja je veoma originalna. Sad ću probati. Ne, pogrešila sam. Ovo uopšte nije ukusno. Fuj, mrzim povrće. Neću da jedem to. A ovaj pomfrit ću rado probati. Uzet ću žuti krompirić. Baš je lep, sviđa mi se. Hvala, brate. Šta? Ne mogu da verujem. Ja prvi put vidim dvorac od pomfrita. Oho, to je veoma ukusno, Wednesday. I sa kečapom je super. Ekstra. Wednesday, ti pobeđuješ u izazovu. Čestitam. Da, uradila sam to. U izazov za umetnike. To je cool ideja. Čokoladnu fontanu će dobiti ona od vas koja će je najbolje nacrtati. Ako se svi slažu, vreme da krenemo. Zaboravio sam da vam kažem da morate crtati bez ruku, to je obavezno pravilo. Ako vam je sve jasno, onda počnite. Sigurna sam da ću dobiti fontanu. Imam nesposobne konkurente. Ko nam kaže to? Osjećam da ću ja dobiti čokoladnu fontanu. Mnogo mi se sviđa kako crtam. Šta još? Biće moja. Samo što mi se za sad ne sviđa kako mi ide. Možda treba da promenim taktiku. Mislim da će biti zgodnije da slikam flomasterima. Ovako. Dobro mi ide. Tako je, flomaster. I ja ću da slikam sa njim. Jao, ne možeš ni da otvoriš flomaster. To nije smiješno. Šta da radim? Svi imaju tako lepe crteže. Nema veze. Ako ja ne mogu lepo da nacrtam, onda moram učiniti da i svi ostali pokvare svoje crteže. Mislim da će mi Pera pomoći. Šta si uradila? Zbog tebe sam upropastila svoj crtež. Nemaš sreće. A zašto se ti smeješ? Mogu i tebi da pokvarim crtež. Također možeš da se oprostiš sa svojim crtežom i njega ću uništiti. Znaćeš kako da se smeješ, Samanti. Ne, nemoj. Tako je i treba. Chelsea, što si ti tako zadovoljna? Sad ću i tvoj crtež pokvariti. Nemoj, molim te. Devojke, vreme vam je isteklo. Pokažite crteže. Ja nisam stigla da pokvarim crtež Chelsea. Hajde da vidimo šta ste nacrtali. Mary, šta je to? Ovo izgleda ne kao fontana, već kao neka mrlja. Samantha, ni tvoj crtež ni nešto. Zašto se nisi trudila? A kako vam se sviđa moj rad? Pa, bolje od ostalih. Ali mogla si i bolje da nacrtaš. Ok, pošto su drugi crteži još gori, da nas pobeđuje Chelsea. Juhu, najviše sam se trudila, zato sam dobila ovu nagradu.
Misliš da možeš samo da piješ čokoladu? Grešiš, možemo i mi. Čak imamo i slamčice posebno za to. Kako ukusno. Hej, gdje mi je čokolada? Pa ti si naša prijateljica, zato si se podelila sa nama. Lopovi. Da li ste spremni za sljedeću rundu? Ovaj put vaša nagrada će biti još bolja. Pogledajte. Jao, kakva duša. Da, i dobro je ručao, pa je se ukakio i vaša nagrada će biti ova lepa kaka. Ko najbolje nacrta, dobit će. Želim vam sreću, a vaše vrijeme je krenulo. Ali ne želim dobiti kaku, samo treba nacrtati nešto drugo. Moram da napravim najgori crtež u svom životu, znam. Nema ništa gore od crtanja nogom. Odmah se izvinjavam za miris. Šta je to? Je li to počeo nuklearni rat? Odakle dolazi taj smrad? To je samo moja nogica. Mislim da će ostali nacrtati nešto lepo, a ja ću samo šarati flomasterom po papiru. Tako će sigurno ispasti ružno i neću dobiti kalku. Jao, izgubila sam brown flomaster, hitno mi treba zamena. Joj, sve mi pada iz ruku. Što sam tako smotana? Pitam se što su ostali nacrtali. To je to, nemate više vremena, dajte da vidim. Već? Dobro je, spremna sam da pokažem svoj crtež. Chelsea, očekivao sam više od tebe. Samantha, svaka ti čast, imaš divan crtež. Marija, zašto ti spavaš? Ne spavam. Evo mog crteža. Joj, to je prava kaka, to znači da ti dobiješ ovu nagradu. Hajde da čestitamo Mary. Kako? Jao. Po pravilama moraš je pojesti. Stvarno? Ali možda ću ipak imati sreći i ispostavit će se da je to samo čokolada? Oj, stvarno jede kaku? Vi ste kaka, ovo je ukusni čokoladni krem. Hoćete možda da probate? Pa dobro, ne morate. Devojke, da li ste spremni za sljedeću borbu? Ovog puta ćete se boriti za najslađeg mačića. Kako je mali? Da, i mnogo je sladak. Ako ga dobro nacrtate, onda je vaš. Ovaj put ćete morati da slikate kredama na svom licu. Ja mogu samo da vam poželim sreću, vreme je krenulo. Stvarno, zašto bih crtala nešto na papiru ako i samo izgledam kao slatka maca? Samo treba dodati nekoliko detalja na lice i to je to. I ja izgledam kao mačka, mjau, i najbolje sam u šminkanju. Možete se mučiti koliko god želite, a ja sam jedina koja se sjetila da uzme ogledalo. Bez njega sigurno neću nacrtati ništa normalno. Osim toga, to nije zabranjeno. Ja ću sigurno pobediti. Chelsea uopšte ne zna da crta. Mary? Jao, korišćenje ogledala je protiv pravila. Kako te nije sramota? Vidi Chelsea, kako je bezobrazna. Da, to nije fair. Moramo da naučimo Mary. Hajde da joj skinemo šminku. Mary, jesi li spremna za tuširanje? Eto ti. Ne, zašto ste to uradili? Mogla sam osvojiti ovu slatku macu. Tako je maca. Ako Samantha nastavi tako lepo da se šminka, sigurno će pobediti. Moram i njoj pokvariti šminku. Samantha, boja ti se razmazala. Gde, reci mi, popravit ću. Bolje da ja da ti pomognem, nije mi teško. Sad je super, sviđa mi se. Hvala puno. Devojke, pokažite svoje lica da vidim šta ste napravili. Mary, opet se nisi trudila. Maca ne sme da vidi taj užas. Samantha, jesi li uopšte vidjela kako mačka izgleda? Zašto si nacrtala gusara? Gusar? Koji je gusar? Chelsea, to si ti. Tako ti treba. A sad će voditelj da vidi moje lice.
Da, Chelsea je opet pobedila. Jer kod ostalih je sve mnogo gore. To sad je ovaj mališan moj. Joj, opće. Izgleda da je se vratila moja dečja alergija na mačke. Opće. Pa dobro, nema veze, mačka će biti u sigurnim rukama. Mary i ja ćemo se pobrinuti za nju. Ne, moje je. Izleči se prvo, a onda ćemo ti dati mačku. Pošto je prošla nagrada bila tako dobra, ova vam se možda neće svidjeti. Borit ćete se za ribu. Što više, ovog puta ćete morati da slikate različitim sosovima. To neće biti lako, ali uspećete, vreme je krenulo. Odlično, sve će biti super. Slikati sosovima to nije samo zabavno, već i ukusno. Šta to radiš? Nemoj bacati to u mene. Izvini, nisam namjerno. Nema veze, u redu. Verovatno je zanimljivo crtati sosovima. Sad ćemo da vidimo. Jao, izgleda stvarno cool. Nisam znala da kečap može da zameni boju. Sirni sos je također mnogo dobar za crtanje. Tako da i sa njim ću moći da napravim lep crtež. Jao, tako je se brzo završio, ali i nema veze. Svaki sos izgleda dobro, tako da mogu uzeti bilo koji. Jao, nisam mislila da je slikanje s sosovima tako uzbudljivo. Jao, svi crtaju baš lijepo. Ne smem da zaostajem. I ja želim lep crtež. Miriše baš lijepo. Verovatno je i ukus dobar. Jao, kako su ukusni. Zašto bih slikala s sosovima kad mogu ih samo pojesti? Stvarno? Ne razumijem kako možeš jesti sosovi bez ičega. To je baš ukusno, nemaš ti pojma. Slažem se, ali crtanje je ipak bolje. Joj, glupe kutije. Jao, propastili su mi crtež. Kako ste mogli? Glupo smeće. O ne, pojela sam sve sosove. Sad nemam sa čim da slikam. Nema veze, mogu ukrasti crtež od Samante. Vaše vreme je isteklo. Pokažite ko je šta nacrtao. Vi pokazujte, a ja ću uzeti sebi dobar crtež. Mary, danas očigledno nije tvoj dan. Tvoj crtež ne valja. Ali Chelsea mi se mnogo sviđa. Svaka čast. Samantha, šta si ti radila sve vreme? Jesi mislila da ako ne nacrtaš ništa nećeš dobiti ribu? Ups. Kako da ne? Čestitam, Samantha je osvojila ovu ribu. Chelsea je za sve kriva. Neću pojesti toliko sirove ribe. Imam ideju. Što bih jela sirovu ribu kad je mogu spremiti? To je odlična ideja. Dobro, što uvijek imam vatru kod sebe. Chelsea, žao mi je, vatra te je malo zakačila. Jao, baš lepo izgledaš. Ma bežite bre. Uz pomoć vatre ću pretvoriti odvratnu ribu u lepo jelo. To uopšte nije teško. To je to. Prijatno mi. Oduševljena sam. Ej, ne valja uče, daj telefon, ne ometaj se. Dakle, ja želim ovakvu divnu krofnu, jel može? Da, jasno. Krofna, lako. Trenutak, sad ću da googlam. Hej, ne gledaj. Što bih kuvao kada mogu naručiti krofnu meku? Evo moje krofne. Sad ću da je vidim.
O, da, divno. Ja sam završila. Nastavit ću da igram igrice. Sad ću vam pokazati kako se sprema prava krofna. Treba će mi puno fante sa različitim ukusima. Sipat ću limunadu po čašama. A zatim ću dodati prah za gustinu. Da, ostalo je sve promešati i to je to. Zatim će mi trebati kalupi u obliku krofna. Uzet ću našu tečnost i sipati ovi kalupi. Pažljivo da se ništa ne proste. O da, sada to sve treba zaladiti. Sve gotovo. Pažljivo ću izvaditi naše krofne i lijepo ih servirati na tanjir. Ukrasit ću sve slatkim konfetama i to je to. Moje prelepo jelo je spremno. Belisimo. Hej, pogledaj šta je ona uradila. A baš mu briga. A dobro, a vreme je da i ja počnem. Kakav miris. A moje krofne su spremne. A vreme je da ih umočim u čokoladu. O, i sama bih to rado pojela, ali ne smijem. O, za malo da zaboravim na ukras. Ja ne koristim ništa kupovno jer ima puno hemije. A bolje da uzmem domaće orahe i da ih sameljem. Tako je. Ispalo odlično. A sada jagode. Dobro, uzmi jednu. Samo nemoj da mi smetaš. Dakle, uzet ću jagodicu. A zatim je iseći i staviti u sredinu. Tako je. Mike, hoćeš li nešto da radiš danas? Što je, bako? Ja sam već završio. Ali ti jedeš svoju krofnu. Upravo si. Dobro, sad ću sve da ispravim. Uzet ću čokoladu. Treba istopiti, sad ću. Mislim da je dovoljno. Odlično. Sad ću da je sipam na svoju krofnu. Mislim na pola krofne. Eto, to je to. Dodat ću još malo šećera. I moj omiljeni keksić Oreo. Točnije, treba će mi samo jedan keksić. To je to. A da bi krofna bila još lepša, zaokružit ću keksić crvenom bojom. A zatim ću dodati zubi. Jeste prepoznali ko je to? To je Hagi Vagi, tako je. Ajoj, strašno. Dobro, prijatno mala. Wow! Koliko lepih slatkiša, super! Pogledajte, to liči na naočare. Smešno. Nadam se da me ukus neće razočarati. O da, to je ukusno. Idemo dalje. O Bože, bako, kakva lepota. Tvoje krofne su divne. Sad ću ih probati. Super, obožavam čokoladu. Idemo dalje. Ostalo je posljednje jelo. O, kakva čudna krofna. To liči na nekog monstruma. Sad ću probati. Wow, to je mnogo slatko i ukusno. Neverovatno. Sve krofne su bile divne. Neka brojalica izabere pobednika. Pobedio je Mike. Neverovatno, ja sam pobedio. Pogledajte, ja sam pravi kuvar ovdje. Dakle, pažnja. Želim da mi spremite sladoled, jel može? A važi? Nema problema, smislit ću nešto. Naravno. I ja već počinjem. Prvo ću uzeti lubenicu. Treba odseći gornji deo. Odlično. A zatim staviti unutra blender i sve promešati. O da, tako je. Napravila sam koktel od lubenice. Posle ću dodati malo limunovog soka. Ajoj, moji oči. Ne vidim ništa. U pomoć. Nema veze. Za takav slučaj imam zavoj. Odlično. Kuvati mogu i sa jednim okom. Tako da se čuvajte, šefe. Ajoj, dobro, neću da se svađam. Dakle, dodat ću još malo šećera, a zatim promešati sve kašikom. Ostalo je to sve zaladiti. Uradit ću to uz pomoć spreja za hlađenje. Svaka mi čast. Vreme je da dodam moje omiljene žele medvediće. Obožavam ih. Prelepo. Ali ne treba mi medvediće. Treba mi istopljeni žele.
Nekoliko sekundi i sve će biti gotovo. O da, svaka mi čast. Sad ću sipati žele na papir. A zatim ga moram oblikovati. Tako je. Završila sam. Ovo je tanjir za moj sladoled. Unuče, pogledaj šta radi. O, bako, uplašila si me. Izgledaš kao gusar. Dakle, i meni došla dobra ideja. Gdje je moj želeoko? Odgrišću mali komadić. I zalepiti ga ovdje. O, baš ti hvala, Mike. A volite baka? A ja sam skoro završila. Sad ću specijalnom kašikom za sladoled staviti zaleđeni koktel na tanjir od želeja. Poslednji dodir. Bravo, zlato. Da. Ovo je remek delo, svaka mi čast. O, lepo. Jao, bako. Uplašili ste me. Dakle, a šta ću ja? O, znam. Da vidimo šta imam u svom rancu. Fuj, smrdljiva čarapa, ne treba mi. Da, to mi treba. Uzet ću čips i Skittles bombone. A prvo mi treba bombone. Obožavam ih. Sad ću ih rasporediti po bojama. Eto. Baš brzo sam uradio to. Zatim ću svaku boju samljeti u blenderu. Da, odlično. Zatim ću sipati sve u činije. Tako je. Zatim ću uzeti najlepši sladoled na svetu, Baskin Robbins, i dodat ću ga u svaku činiju. Posle treba sve promešati. Eto. I posljednji dodir, čips. Tačnije, teglica od čipsa. U nju ću sipati sve svoje sladolede. Tako je. I obavezno treba ubaciti štapić za sladoled, da bi bilo lakše jesti. Eto, ja sam završio. Bako, probudi se. Pogledaj šta sam napravio. Za malo nisam sve prespavala. O, jogurt, to mi treba. Sipat ću ga u blender. Odlično. Obavezno treba dodati šećer. Eto. Zatim zelenilo. Da, ono je mnogo zdravo. Ostalo je sve uključiti i sad čekati. O, kakva lepa zelena boja. A moj koktel miriše na zdravlje. Ekstra. Sipat ću sve u kalup i obavezno ubaciti štapiće. Eto. Ostalo je samo sve zaladiti. O, a šta da smislim sa jagodama? O, znam. Bye bye. Pustite baku. Moram da nađem još jedan važan sastojak. Jao, pa kad će taj autobus doći? Jao, trebala sam da pozovem taksi. Dakle, skoro sam stigla. O, ko je to? Hej, skloni se odavde. Ne plašim se te. Tako je. Nikad se ne svađajte sa bakom. Konačno, našla sam ono što sam htjela. To je med. Mogu se vratiti nazad. Ćao svima, baka je stigla. Donela sam med. Med je mnogo zdrav. Dodat ću ga u čašu kod jagoda i promešati sve. A moj sladoled se već zaladio, a mogu ga izvaditi. Eto. Umočit ću sladoled u napravljenu glazuru i to je to. Moj jago je spremno, svaka mi čast. Mala, probaj. Konačno, obožavam sladoled. Kako zanimljivo. Šta je to, zlato? Fuj, uopšte nije ukusno. Neću da jedem to. Ovo jelo ću rado probati. Boja odgovara mojoj haljini. I ukus je super. Bako, svaka čast. Šta je ovo? Neka čudna teglica? Nisam to naručila. Shvatila sam. Unutra je sladoled. Super. Liči na dugu. Wow. I ukus je ekstra. A Mike je opet pobedio. Pokazat ću ja vama ko je ovdje pravi šef. Bravo.
Slušajte malu. I za kraj želim neku tortu, jel može? Važi. Naravno. A nema problema, mala. A ja sam majstor u tome. Hajde, sklonite se. A baka počinje da kuva. A dakle, treba mi brašno, a zatim mleko, šećer i mali komadić maslaca. Ostalo je sve promešati. Bako, zašto mešate rukama? Kad postoji specijalni uređaj za to. Ma rukama će biti brže. Jako sumnjam u to. Ovo je mnogo brže. Gledajte. Hajde, bako, verujem u tebe. Pobedit ćeš. Jau. A baka se šlogirala. Moje testo već spremno. Vreme je da ga sipam u specijalni kalup. Odlično. Odneću to u rernu. Tako je. Uključujem i vraćam se na radno mesto. Vratila se. Pogledaj šta ja imam. To je aparat za vafle. Sad ću spremiti prelepe vafle u obliku srca. Zatvaram i to je to. Naše vafle su već gotove. Zatim će mi trebati moj domaći džem. Sama sam ga pravila. O da, to će biti jako ukusno. Preko ću staviti još nekoliko slojeva. Tako je, nešto nedostaje. Tačno. Šalak će učiniti moje jelo još lepšim. Ali opet sam nešto zaboravila. Sjetila sam se. Pustite baku. A bobice komšija su uvek ukusnije. Da, tako su slatke. Uzet ću malo. Nadam se da se niko neće uvrediti. Ej, skloni se sa mog mesta. Dakle, ukrasit ću tortu svežim malinama. Da, lepota. A sad ću posuti sve šećerom u prahu. Eto, sad sam sigurno završila. Bako, svaka ti čast. Hvala ti, unuče. A ti si se sam isprljao. Daj da te obrišem. Okreni se i ne mrtaj. Mislim da je vreme isteklo. Vreme je da vadim moje kore. Miris je prelep. Dragi, daj baki malo. Kako si bezobrazan. Stavit ću to na sto. I seći na nekoliko kora. Da, treba sve raditi pažljivo. Zatim će mi trebati krem. Naneću ga na donju koru, a odozgo ću staviti novu. Tako ću ponoviti nekoliko puta. Da. Zatim ću sa svih strana premazati tortu kremom i razmazati sve lopaticom. Kad je torta sastavljena, treba je ukrasiti. Ja ću koristiti Huba Bubu. Da, ispalo je prelepo. A odozgo ću sipati bombone njojc. Mala ih obožava, znam. Moja torta će sigurno pobediti. Majka, gdje je tvoja torta? Ja nisam stigao ništa da napravim, ali našao sam zanimljiv recept. Da, sve jasno. Aha, sad ću ga brzo ponoviti. Dakle, ostalo mi je malo nutele. Da, eto je. I još mi treba kašika brašna, jaje i sasvim malo mlijeka. Sada treba sve promešati i staviti u mikrotalasnu. Da, tako je. Uključujem i čekam. Baš me zanima šta će ispasti. Sad čekajte još malo. Eto, gotovo. Mogu vaditi. Kako vruće. Ubacujem kašiku i to je to. A vi ste se brinuli. Šta to tako lepo miriše? Ja jedva čekam da probam ovo, ali kašika mi ne treba i ješću ovako. Nije loše, može da prođe. Dakle, idemo dalje. Kakva lepota, izgleda nevjerovatno. Obožavam šlag. Zadovoljna sam, hvala bako, volim te. Oho, kakva ogromna i lepa torta! Ne mogu da verujem da je cijela za mene! Neverovatno, torta je sa žvakom, a nikad nisam jela takvu!
Naravno da je ovo najbolja torta. Znala sam. Skloni se odavde. Unuče, pokaži baki šta pokazuju na internetu. Šta se krije ispod ovih kutija? Sad će vam učitelj reći. Pa, zdravo. Zar niste shvatili? Pokazivala sam vašu prvu nagradu. To je lutka Barbie. A čime ćemo crtati? Ne može. Još nisam pokrenula tajmer. Sad čekajte. Dakle, imate 2 minuta. Krenite. Jedva čekam da vidim šta je tamo. Šta? Obična lovka? Pa, dobro. A šta je kod mene? O, dobila sam boje. Ha, pobedit ću te. E pa ne, ja ću dobiti Barbie, jel ti jasno? O ne, moje četkice je sad u smeću. Ups, baš ti hvala, Marie. Treba nešto smisliti. Tačno, imam prste. Crtaću prstima. Da, odlično mi ide, vidi. Ali nešto nedostaje. O, znam. Polako. Joj, kako je teško crtati olovkom. Ej, još se i slomila. Treba je naoštriti. Što? Dobro, pokušat ću još. Jao, kako sam poželjela Charlesa. Tako je sladak. O, ne, nešto sam se zamislila. Nemam više olovke. Oho, pogledajte kako je lepo ispalo. Ja sam završila. Što? A vreme ističe? Ostalo mi je manje od 1 minuta da završim crtež. Moram se ubrzati. Dakle, sad ću sve brzo nacrtati. Glava, telo, kosa. Fuh, stigla sam. Pokažite svoje crteže, mlade dame. Ema, šta je to? Tako crtaju mala deca u vrtiću. Strašno. Marie? Da vidim. Oho, kako lepo i originalno, bravo. Pobeda je tvoje. Uzmi svoju lutku Barbie. Jupi, dobila sam Barbie. Kako je lepa. Baš kao ja. Dođi kod mene, lepoto. Neću te nikome dati. Kako si slatka. Ema, skloni svoje prljave ruke. Moje Barbie. Imam kakicu za vas, pogledajte. Ha, šalim se. Zapravo imam psa za vas. Pogledajte ovog slatkiša. Dakle, kuća će dobiti najbolje od vas. Crtajte. Čime ću ovaj put crtati? Što? Jesu to krede? Samo to? Nadam se da ću ja imati nešto dobro. O, flomasteri. Gotovo. Moj unutrašnji umetnik je spreman da izađe. Sad ću nacrtati najboljeg psa ikad. Prvo treba obris. Ne sviđa mi se. Ponovo. Jao, kako loše. Uopšte mi ne ide. Ne. Jao, izvini, Ema. Kreativni proces je težak. Čekajte, tačno. Mogu zaokružiti ruku i dobit ću njušku psa. Da, odlično. Hej, Ema, gledaj u svoj crtež. Pa dobro. Svakako će moj crtež biti bolji. Pala mi je na pamet dobra ideja. Izmrvit ću krede u rukama. Odlično. Sad ću sipati sve na papir i nacrtati njušku. Gotovo. Sad ću obrisati tvoj crtež. Imaš nešto ispod nosa. Juj! Marie! Ne! Vreme je isteklo. Pokažite crteže. Wow, Marie, kakvo lepo kuće. A šta je kod Eme? Ema, opet loše. Ema dobija 2, a Marie lepo kuće. Tako me je sramota. Uzmi ga. Nadam se da ćete se sprijateljiti. Joj, kakvo slatko kuće. Oduševljena sam. Duša mala. Ha, eto ti, hoćeš i ti da dobiješ. Jao, izvinjavam se. Evo vaše nove nagrade. Nintendo Switch. Jel ga svi vole?
Odlično, onda krenite. Sad ćemo da vidimo šta imam ovdje. Hej, Marie! O, a kod mene je plastelin. Super, zadovoljna sam. A šta je u mojoj kutiji? Oho, kakva dobra hemijska. Joj, oštre. A, shvatila sam. Ovim treba grebati po specijalnom crnom papiru. To nije teško. A džaba se trudiš, ja ću svakako pobediti. A dakle, treba razvaljati ovaj plastelin, ali to je baš dugo. Imam bolju ideju. Ups, nisam ništa uradila, stvarno. Dobro je. O, taman sam žedna i gladna. Evo ga, telefon, a tačnije maskice za telefon. Stavit ću ovdje komade plastelina i razvaljati ih. A sada treba dodati detalja. Gotovo. Ostalo je to izvaditi iz maskice i to je to, mogu dobiti nagradu. Ja sam spremna, pogledajte, jako sam se trudila. A ne, tog nije dovoljno. A šta je kod Eme? Oho, kao da je pravi. Nagrada sigurno ide mi. Svaka čast. Žao mi da ti je dam, ali šta da se radi? Hvala puno, učitelju. To je najbolja nagrada u mom životu. Hoćeš zajedno da igramo, Marie? Hajde, uzmi. A ovo je moj kontroler. Hej, pobedit ću te i ovdje. Devojke, jedva sam dovukla vašu novu nagradu. Možete krenuti da je crtate. Hajde. Čime ću da crtam? O, to je flašica sa vodom i perle. Ema, treba da se osvežiš malo. Hej, prestani. Devojke, dosadili ste mi već. Dobro, bolje da vidim šta je kod mene. Oho, to su boje. Set pravog umetnika. Cool. Dakle, treba mi žute kuglice. Takve boje lizalica. A sad ću dodati malo bele boje. Da, odlično mi ide. Vreme je da i ja počnem. Nacrtat ću prvo obris. Joj, nešto neće. Onda prelazimo na plan B. Sipam žutu boju. A sad mi treba žvaka. Gdje je? O, evo je. Treba je malo prožvakati da bi bila mekana. Fuj, odvratno. Bitan je rezultat. Već sam naduvla balon. Umočit ću ga u boju, a onda staviti na papir. Savršen ravni krug je spreman. Odlično. Marie, zaboravi na lizalicu, nećeš je dobiti. Devojke, nemate više vremena. Ema, dobra si. A šta je kod Marie? Eto, pogledajte. Pa iskreno, ni nešto. Mogla si bolje. Ema je pobedila. Čestitam, možeš uzeti svoju lizalicu. Ha, najbolja sam. Kako je teška? Izvoli. Wow, jedva čekam da je probam. Divno. Marie, možeš jesti sa druge strane ako hoćeš.